Na 20 km od Beograda, u mestu Baćevac, kada krenete Ibarskom magistralom, pa malo levo da tako kažemo, nalazi se etno-restoran Zornića kuća. Ovaj restoran domaćinstvo prostire se na 3 hektara i obiluje različitim sadržajima. Ali najbolje da nam nešto više o sadržajima, o ponudi, kaže vlasnik ovog restorana Elvis Zornić. Pa evo Elvise, kako bi, odakle bi počeo? Šta sve ovde posetioci mogu da vide na 3 hektara? Pa ja bi najpre možda napomenuo da se Zornića kuća nalazi na samo 25 do 30 minuta od Beograda, što je velika prednost Zornića kuće u odnosu na druge, da kažemo, etna sela u Srbiji, jer na samo 20 km od grada nalazite na ono što ste uglavnom navikli da nalazite na 2-3 sata od grada. Kao što ste rekli, Zornića kuća se prostire na 3 hektara i pored restorana i ekofarme koje smo imali prvobitno u našim planovima i u prvobitnoj izgradnji, Zornića kuća je obogaćena zadnjih godina sa Zorniće konacima, obogaćena je prve godine i otvoren i prvi privatni kamp u Beogradu. Pored kampa Dunav, Zorniće kamp je i jedini kampiralište u Beogradu. Znači, pored kampa, ove godine su otvoreni 3 staze za šetnju, potok Žubor i Mage u dužini od 8 km, gde je naši gosti, pored, da kažemo, lepo provedenog dana u restoranu ili spavanju u našem kampu ili hotelu, mogu i da se rekreiraju tim stazama, mogu i da šetaju, mogu da voze bicikle koje su kod nas u ponudi, kao da se bave malim futbolom ili terenom na odbojke na pesku. Znači, jedan sadržaj za 2-3 dana za našeg gosta više nego možda dovoljno. E, ali ja bi te više sad pitao kada je hrana u ponudi, nekako mi krče i creva, pa da predstavimo to. To nije na neki način uobičajena hrana, već se dobavlja iz različitih krajeva različiti proizvodi. Pa kaži nam, odakle dolazi jagnjetina, sirevi? Direktor turističke organizacije Beograda, sadašnji Popović, kada je prvi put bio kod nas i kada je probao sve naše proizvode koje mi služimo u Zorniće kući, od rake i vina do sireva, pita i mesa. Kada smo mu rekli odakle sve potiče ta hrana, on je, da kažem, onako on osmislio jedan slogan za nas i rekao je da je Zornića kuća Srbija na jednom mestu. Ne znam odakle bi to krenuo, šta bi prvo pomenuo, ali ono što ljudi uglavnom znaju o nama, to je da je Zornića kuća restoran koje su napravila dva brata, rođena u Beogradu, poreklom iz Sjenice, i da su ovde uvek jele dobre pite, ručno mešane, da je ovde uvek dobro meso i najbolji ćevap. Pored toga imamo 60 vrsta rakije i preko 70 etiketa vina koje svakodnevno obogaćujemo, i to su sve kvalitetne vine i rakije. Možda i jedini imamo u ponudi kartu sirevi da je sastavljena samo u sirevi Srbije. Znači, mi nemamo emmentalera i gaudu u našoj ponudi. Mi imamo 10 vrsta sireva, punomasnih, sjeničkih sireva, kravljih, kozih, ovčih, mešavina. Imamo odlične sirevi iz Čačka, to su sirevi sa tucevom paprikom, sa seckanom soborkom paprikom. Mi smo za nas napravili sir sa suvim šljivama koji složimo u bundevinom ulju i sir sa seckanim maslinama. Normalno, to su kajmaci iz Bajine Bašte, kajmaci iz Sjenice. Iako nije poznat po kajmaku, Sjenica u zadnje vreme ima izvanredan kajmak, kao i domaći mladi sir iz Barajeva. I ono što je isto jako važno, ovde se pije autentična pečena kafa, kako je zove. To je onako bila jedna, da kažemo, slatka stvar po otvaranju Zornića kuće, koju smo ja i brat, da kažemo, možda i više brat potencirao na tome nego ja, u stvari on, a ne ja. Treba da bude domaća turska kafa ili domaća kafa, pošto ljudi kod nas dosta mešaju domaću kafu, a mi smo iz nekih krajeva da se pije drugačije kafa, napravili smo dve kafe. Napravili smo domaću srpsku kafu i napravili smo tursku kafu. Srpska kafa je otprilike ona koju vi pijete kod kuće i koja se kuva, sipa se u šoljicu i služi se sa šećerom ili bez. Turska kafa se peče, džezici smo doneli iz Bosne, nisu tradicionalni iz Srbije, ali su se do skoro dosta koristile u Srbiji. Ako se sećate s onim šoljama sa plavom štraftom, uvijek je svaki hotel, svaki restoran u gradu ili u Srbiji. Tako da se ova kafa prvo zapeče, sipa se voda, onda se ostavlja da gost sam sipa, da sam sebi servira, u sve to dobije lomljenu kocku i dobije ratluk koji nabavljamo iz bombonđerijske radnje iz centra Beograda, koja to radi već 80 godina najbolje na svetu. Znači, da se vodilo računa zaista da svi proizvodi budu na neki način autentični. Upravo i da tako, kažemo i sa tako geografskim poreklom, da upravo se dobavljaju tako odande gde zna su najpoznatiji. Zna da piše na trbanju samo ratluk. I ono, kad pomisle ratluk, dobro, u prodavnici kupimo ratluk, ali mi za ratluk idemo u grad na jedno jedino mjesto, samo tamo kupimo ratluk. Da bi bio zaista vrhunski kao i sve upravo ostalo. Tako.
Pored toga, vi imate ovde dosta i domaćih životinja i neki, uslovno rečeno, mini zoo vrt gde mogu posetioci da, kada se požele da prošetaju, da obiđu, da razonode se i vide i druge životinje. Pa da, to spada, da kažem, u taj nivo služenja kod nas tri bašte. Prva bašta mi je bašta za hedoniste. To je bašta koja se nalazi između pekara, kuhinje i sačeva i da ljudi sedeći u toj bašti mogu zaista da uživaju u pripremi hrane. S druge strane mi je bašta pokrivena, bašta za ljude uglavnom poslovne, možemo da kažem opet i porodične, a ono što najviše stvari porodični ljudi kod nas ovde, to je ona šuma gde su deca slobodna da se igraju, imaju dosta životinja, pataka, gusaka, srndaća, raznih vrsta autotonih ovaca, koza, konja, magarića, već ste videli. I ljudi ovde u Rušku, ako smem da kažem, zaista uživaju. S jedne strane što je izbor hrane, ja se nadam, dobar. S druge strane, deca u restoranima, uglavnom posle pola sata, posle onog obroka obaveznog, postaju, da kažemo, mi kažemo dosadno, u stvari oni nisu dosadni, nego oni traže svoje dečje pravo, a to je pravo na igru koju je njima u standardnim restoranima uskraćeno, a ovde toga mogu da konzumiraju u izobilju i često imamo scene da kada roditelji treba da idu kući posle 2, 3 ili 5-6 sati, deca kuće ostanu i dalje, plaču, tu su za pomaganja, navlačenja, obećavanja, sledeći put će doći ponovo i tako. Razmišljalo se znači o svačemu. Evo, video sam ovde, iznad sa nešto desne strane, nalazi se i podignut vinograd. Pretpostavljam da će tu biti i belih i crnih sorti. Jeste, imam, jesenas je urađen vinograd, posađeno je 900 čokota loze. Zastupljene su i crne, i bele, i roze sorte grožđa, između ostalog Chardonnay, Kardinal. Zamišljeno da iduće godine Zvornića kuća pravi svoju berbu grožđa. Berba neće biti posebno velika, će događaj koji ćemo praviti, nadam se, biti lep i privući dovoljno pažnje naših komšija, naših susjeda. Evo, znači, bit će i vina ovde i na neki način povratit će se, bar se trudite da se povrati stara tradicija. Ali ajde, ako pričamo o vinima, ako neko ipak malo možda pretera, pretpostavljam da može ovde da nađe i pristojan, kvalitetan smeštaj i da prenoći, da ne ide na put u takvom stanju. Da, kako da ne, može i to nam je bilo, da kažemo onako, to nam je, od otvaranja restorana smo videli da ljudi imaju potrebu ka tome. Od pre dve godine u sastavu Zvornića kuće rade konaci Zvornića kuće, da imate 13 soba dvokrevetnih. U sastavu konaka je i mala konferencijska sala, upravo za 20-25 ljudi koliko i primamo gostiju, kafić i recepcija. Od ove godine u Zvornićoj kući se nalazi i kamp, kao što sam već rekao, prvi privatni kamp u gradu sa 25 parking mesta koja su prilagođena kako domaćem tako i stranom kamp turisti. Polovina kamp mesta je sa vodom i sa strujom, polovina je bez toga. U sastavu kampa je slačionica, alatnica za njih, mini kuhinja, mokri čvor, sve ono što je potrebno danas modernom kamperu i možda kažemo jedan raritet što kampovi nemaju, a s obzirom da smo mi bivši vlasnici bili izviđači u staroj Jugoslaviji, imamo u centru kampa nam je vatrište i jarbol sa zastavom. Normalno da imamo zastave iz svih zemalja okolnih koje kod nas dolaze i susjedstva iz Evrope. Njih onako to, nisu najkli u kampovima da vidi vatru, sve ako same nam založe, a ovde kod nas kada vide obavezno, znači uveče lože vatru i sede pored nje, što onako daje jedan poseban ugođaj i osjećaj. Pa evo, poštovani gledalci, nadam se da smo uspjeli bar delić sadržaja Zvornića kuće da vam predstavimo i na taj način vas zainteresujemo da sami dođete, posetite, ovo mogu slobodno reći, izvanredno mesto i na neki način upoznate sve sadržaje o kojima smo pričali, a otkrijete i neke nove.